Nakon što je većina zadrugara obišla lažara Čolića Zolu, na red je došla i Dalila Dragojević. Čolić je, kao i svakom prethodnom cimeru, ispričao istu priču šta se desilo, a potom je uputio upozorenje Kulićevoj da će se tek sada obračunati sa njom. Ona ide na to, samo da se oporavim, tek ćemo krenuti da se svađamo verbalno. Ja se mogu svađati 24 sata na dan, rekao sam joj da sam toliko inteligentan da neću sebi dozvoliti da fizički nasrnem na tebe, a fizički da idem ja na nju, ne mogu samo na nju, nego na bilo koga. Kad bih je udario, ne bi ustala nikad više, govorio je Zola. Ma daj, nemoj to sebi da dozvoliš, ti nisi nasilnik, poručila mu je Dalila. Prisjetimo se, Miljana Kulić je sinoć navodno udarila svog momka Lazara Čolića Zolu i to, kako kažu, navodno mu je polomila nos, te je Lazar jutros osvanuo sa modricama ispod oka.